Bako, gde si ti rođena? Evo, rođeni, gde si ti? Šta radiš to, bako? Ništa, pijem neki čaj što sam našla u tvojoj sobi. A, u, bako, mislim da si haj. Sviđa mi se ovaj čaj. Bacam rime ceo dan. Pored mene stoji zmaj. A, slušaj taj freestyle. A, ja sam baka kata. Rime bacam, hoćeš da ti gatam. Slušam Tupaka, moja krompir čorba je najjača. Kuvam pasulj, pravim najbolja pogača. Nikad ništa nije preslano ili neslano. Koristim za čine, ali nestalno, nestvarno. Imam ovaj flow koji kida neprestano. Baka kata, freestyle-om barata. Baka je u kući. Koji si ti kralj, baba? Zagori mi musaka.